Još jednom ovoga jutra idemo do Niša. Juče u tom gradu potpisan protokol grada i Republička kancelarija za dijasporu o otvaranju Niške kancelarije za dijasporu. Koleginica Dragana Nikolić-Mihajlović nam se javlja još jednom iz Niša. Dakle, Dragana, koji će biti zadatak ove kancelarije? Dobro, sad ne pričamo o zadatku kancelarije, zapravo pričamo o još jednoj stvari koja je vezana za dijasporu, koja se dešava u Nišu. Naime, radi se o velikom događaju, to je 18. evropska smotra folklora dijaspore i zemalja u okruženju. Ova smotra traje dva dana i okuplja oko 3000 gostiju. To je prvi put u Nišu ovako nešto organizovano. Tu nastupaju 42 ansambla iz 11 evropskih zemalja. Mnogima od njih je ovo prva veza sa, jedina veza sa maticom, odnosno mnogi od njih su prvi put u Srbiji. Učesnici ove smotre večeras će imati priliku i da čuju dva naša nacionalna ansambla, to su Kolo i Venac, a čuće i prošlogodišnjeg pobednika smotre, to je ansambl Brdo iz Kranja. Studio. Hvala na ovom uključenju. Hvala i pozdrav Nišu.